Kod kuće, kad kuvamo i spremamo. Posebno tu zimsku hranu. Evo, zakoračili smo uveliko u jesen. Dolazi zima, hrana je sve teža, masnija, kaloričnija, očigledno i to teže podnosimo s godinama, to moramo da priznamo, da nam više sve to smeta, ali kako da napravimo taj balans? Kako da od ove laganije hrane koju smo konzumirali tokom leta, pa i sada evo u toku jeseni, pređemo na tu težu hranu? Zapravo, da li treba nekako pripremiti organizam na to ili ne? Pazite, mojim studentima govorim ovako. Enzimi u probavnom sustavu, što bi rekla moja pokojna vladarika iz Drniša, su substrate inducible. Koliko substrata i koji tip substrata, toliko imamo enzimski u smislu tipa i volumen output. Znači, mi se tu savršeno prilagođavamo. Dakle, ako povećavamo masnoće, naš pankreas se više gura pankreasnu lipazu za varanje masne. Ako to nije slučaj, bit će ih manje. Ako više karbohidrata, onda idemo, oni koji preteruju potencijal kao dijabetes, opterećuju pankreas. Znači, poštedimo pankreas. Dakle, u tom smislu želim da kažem sljedeće. Birajmo ono što će ravnomerno da ne preoptereti želudac. Pa to je, na primjer. Sad za ovo doba. U uvodu, kad idemo na ručak, ću jesti salatu. Ja ću sad da jedem do maja, mjesec dana se. Blago baren kiseli kupus sa renom, mora da ima nekoliko šnita cekle i to je moj uvod. Ali to je samo uvod. To je početak. To je uvod. Tu nema kalorija. A šta posle jedemo da bismo se zasitili? Posle. Slušajte me pažljivo. Jel možemo malo ajvara da dodamo kao salatu? Ajvar, sem ako nema mnogo ulja, on je savršen. A da li pada teško na želudac? Molim? Iako ga svi volimo, da li je težak za želudac? Nećemo pojedemo pola kilograma. A nekad dođemo... Ali ćemo ono zjeliti sa 150 grama da pojemo kao ništa. Iako znamo da je naravno domaći, onda nemamo brige ako je kvaliteta. I nisu sipali mnogo zejtina, ako tako mogu da kažem. Ali šta je u tome, evo, kada govorimo sada, evo, krenuli smo od tih, kako bi rekli, u restoranima, ovim fancy starterima, odnosno da jedemo to laganije, početi da se zagrevamo. Da, jedemo te male komadiće i tu neku hranu koja nas uvodi u to glavno jelo. Ali kada govorimo o ajvaru, znamo da nema nikakvu nutritivnu vrednost, jer smo mi kuvanjem upravo... Ima, šta ima ako... Nemoj da diraš ajvar. Bojni pigment, antioksidans. Da čujem. A da li nije ubijen upravo odnosno? Da li nije nestao tim kuvanjem? Toplota ubija vitamin C u ajvaru, ali ne uzima onaj kapitalni antioksidans. Znači on ostaje? Da, u crvenoj paprici. Prema tome, crvena paprika je u tom smislu antioksidantno povrće. Idemo dalje. Bez obzira što je ajvar dugo se prži, satima stoji na vatru... Uništavamo samo vitamin C, ali druge antioksidante temperatura ne uništavaju. To se što ostavi. Znači, to nismo znali. Ja znam to. Hvala vam na toj informaciji. Zato imamo profesor. Da znamo da ne jedemo prazne kalorije, nego da nam je samo ukusno i lepo, jer je spremljeno, uprženo, pa onako divno je za jelo. Smatramo da nema... Onda idemo dalje. Supa je dobra da se čovjek ishidrira pre glavnoj klope. Samo jednem, sami slučaj pažljivo, supu sa knedlama. U knedlama... Mora da bude pripremljena i malo džigerice, znate kad je džigerica knedla. To je, supe su odlične, one imaju ekstrakt mesnih proteina, one su jako dobre. Imaju soli koje nam nekim trebaju, jer smo se znojili, i imamo od džigerice, imamo one vitamin C, gvožđe, one puna gvožđe, i vitamin B12. Nije loše pojesti pola tanjire. I naravno kuvano povrće u njoj. Molim? I kuvano povrće. A to je posao. Ja volim da je tu sve raznovrsno. To! Da. Znate kako ja, izvinite, skačem teme na te. Od celera, peršuna, šargarepa. Bez za supa. Imam jednog pacijenta, 12 godina, ima cistu fibrozu, leži u bolnici. Ne može se popraviti nikako anoreksičan. Dobro se leči, ne ide. Pitao me sestre, šta ćemo i kako ćemo, profesore? Rekao, ja znam kako je profesor Čupić, ja sam jedini džak njegov koji još je aktivan. Bujon. Šta je bujon? Vidi. Pa pozovem iz kuhinice. Uzmi 400 grama junećeg mesa. Stavi ga u teglu u kojoj nema ničega sem mesa. Pa tu teglu stavi u šerpu, ključale vode 30 minuta. Oceda koji se pojavi, to je sve dobro iz mesa. Sve što vredi u mesu. A ono što je ostalo, to su žile, baci. Pa to dodaj kao dodatak
u, jun, u što kaže moja pokra baba, u Jokicu, Živinsku Jokicu. Kunio se Bogom da govori istinu, ovoga mi je krst tako sam slagao. Za 7 dana dobio 700 grama. Nabili smo ga proteinova i lipidiva. Zdravi lipidima, onaj dobar lipid koji se apsorbuje vani je bio u tom ocetkom mesu, to je bujon. Zato želim da kažem, ako se pravi supica, nije loše da bude modifikacija bujona. Dodaj malo mesa da se to dobro otkuva, jer na kraju krajeva, od toga samo možemo da živimo. Taj bujon svakako sigurno znaju starije generacije. A da vam kažem, ako malo dodamo i začine. A koji začina, profesore? Koji začina da nisu oni one mešavine koje kritikuju često? Rem i biber. Rem i biber. A so, vegeta, ono što se dodaje, što svaka domaćica dodaje? To je taste modifiers. Malo da promene ukus. Ja imam jedno, mogu da kažem, malo lično pitanje. Izvoli. Zanima me, profesore, da li je dobro što smo sada dobili savjet da sve korigujemo ishrani, pa da recimo umjesto one morske soli koristimo himalajsku. Koja je za naš organizam sela, zdravija? Mi kaže ovako, ma hajte, molim vas. Kako je vi, devojko moja draga, kako vi možete imati minerale? Jod. Znači, ne lavimo. Ja sam 4 puta preletao Himalaje kad sam išao iz Pekinga. A soli nigde, jel? I mi je i natrag. Planinčina, bre, ogreši. Voda, bre. Drugo, tu su sve toksini u atmosferske padavine. Ako hoću da bombardujemo, znate koja je najbolja voda? Najkvalitetnija voda? Iz Aljaske. To su najhigijenske vode sa najmanje moguće toksina. Vode, da. Ja se u posljednje vreme bavim i to ćemo pripremiti na televiziju vrlo ozbiljno, to se ozbiljno pripremam. A to je vode, teški metali, vina, dodatke vode i šećera, kako je to? I naravno med. Tu su prevare, svaki peti, šesti uzorak je fake.